Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program i u petak koji počinjemo zajedno. Kraj je još jedne letnje radne nedelje, međutim od leta nema ni traga ni glasa, barem u ovim našim krajevima. Ako je za utehu, danas ćemo se valjda rešiti kiše, pa će tokom vikenda biti lepše i toplije. Mi počinjemo jutarnji program, a jutro otvaraju Maja Spirić u Beogradu, Danijela Manić Stilković u Vranju i naša Ana Reljić koja zna kakvo vreme možemo da očekujemo. Za početak pitamo Maju, kakvo jutro je osvanulo u Beogradu, ima li sunca već na vidiku? Dobro jutro, Majo. Dobro jutro, Irina. Ima sunce i po svoj prilici ogrejaće nas danas. Tako kažu meteorolozi, ali tako kaže i nebo iznad Beograda koje je ovoga jutra zaista vedro i plavo. Sunce se promalja, što znači da definitivno, bar u ovim prepodnevnim satima ili ranim popodnevnim satima, neće biti kiše. Pa stoga, ako izlazimo u tom periodu iz svojih domova, ne moramo da nosimo i kišobrane. Ono što svakako obeležava današnji dan jeste početak još jedne radova u Beogradu, a to su radovi u ulici Knjeginje Zorke. Biće rekonstruisana cela ulica od Makenzijeve do ulice do bulevara Kralja Aleksandra, ali u ovom trenutku, iako još uvek nije zatvoren, biće rekonstruisan deo između Krunske i bulevara Kralja Aleksandra. Zbog toga je ovih dana osvanuo i na vetrobranima svih automobila koji su parkirani u ovoj ulici. Evo ovako obaveštenje Beograd puta u kome se svi stanari koji ovde parkiraju mole da u zoni radova od danas do 27. jula ne parkiraju ovde svoje automobile bar u tom intervalu u kom će se obavljati radovi kako ne bi bilo smetnje oko dolaska materijala i građevinskih mašina. Inače, kompletna rekonstrukcija ove ulice trebalo bi da bude završena do kraja avgusta. Eto, još jedna ulica u Beogradu koja se rekonstruiše. Verujem da ćemo se snaći. Leto nam je radno, pa moramo da mu se prilagođavamo. Uz napomenu da je u Beogradu trenutno 18 stepeni i da nas čeka gotovo letnjih 28, toliko je za ovo prvo javljanje iz glavnog grada. Irina? Hvala ti, Majo, eto na ovim lepim vestima za početak da će danas biti leto konačno. U Vranju je u toku likovna kolonija. Da li je kiša inspirativna za umetnike? Čućemo od Danijele Manić-Stilković. Dobro jutro, Danijela. Dobro jutro iz Vranja. Kiša i oblačno vreme ne štete umetnicima likovnim u likovnoj koloniji. Naprotiv, oni tada stvaraju umetnička dela, ali u zatvorenom prostoru. Kada bude sunčano vreme, kada grane sunce, oni su napolju. Do sada su stvorili po 5 umetničkih dela, a tu su umetnici iz Češke, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Makedonije i Srbije. Oni se druže na ovoj likovnoj razmenjuju iskustva i tehnike, slikali su i kafom, a tako će biti sve do sutra kada se završava likovna radionica. Njihova umetnička dela Vranjanci će moći da vide septembra meseca. U Vranju je trenutno 17 stepeni, kiša ne pada, ali je oblačno i kolovozi su vlažni. Evo, toliko za ovo uključenje iz Vranja. Vidimo se kasnije. Irina. Hvala ti, Danijela. Najlepše čućemo od Ane Reljić. Da li će biti sunca i u Vranju i u ostatku Srbije? Kakav danas očekuje? Ana, dobro jutro. Dobro jutro, Irine, i tebi i našim koleginicama i naravno svim našim gledaocima. Prema prognozama meteorologa, danas i sutra polje povišenog vazdušnog pritiska konačno će nam obezbediti pretežno vedro vreme, sunčano i uglavnom bez značajnije oblačnosti koja bi uslovljavala padavine. Samo na krajnjem istoku i severoistoku Srbije u prepodnevnim satima još ponegde će biti moguća slaba kratkotrajna kiša. Zbog više sunca, ali i priliva nešto toplijeg vazduha, danas i sutra temperature će biti letnje, danas do 29 stepeni, a sutra u pojedinim mestima temperatura će konačno preći 30. podeljak. Dakle, u većem delu Srbije, kao što vidite, jutro je umereno oblačno, u većini mesta je suvo, ponegde u brdovito planinskim predelima ima slabe magle i sumaglice, jutarnja temperatura u ovom trenutku najviša je u Kragujevcu 20 stepeni, najsvežije, naravno, kao i svakog prethodnog jutra na Kopaoniku, sa samo 11. U Beogradu, kao što je Maja rekla, trenutno je oko 18 stepeni. Najviša dnevna temperatura u glavnom gradu, kao što vidite, biće 28. Biće pretežno vedro, sunčano, bez značajnije oblačnosti. Dakle, za danas i za sutra slobodno možete odložiti kišobrane. Duvaće slabi i umeren zapadni i severozapadni veter.
sutra, kao što sam već rekla, prvog dana vikenda vedro, sunčano, međutim od nedelje ponovo nestabilno, promenljivo, oblačno sa kišom i pljuskovima. Ali svakako sa opširnim vremenskim izveštajem se vidimo u 6:30. Irina. Hvala ti, Ana. Vidimo se oko 6:30. Eto, ako ništa drugo, makar ćemo u subotu moći da iskoristimo, da planiramo neke aktivnosti u prirodi. Hvala mojim koleginicama Maja, Danijela i Ana sa nama tokom celog jutra. Ako ovo jutro i vi podelite sa nama, vidjet ćete sledeće priče. Pričat ćemo o tome kako naš organizam reaguje na voće i povrće koje ne raste u ovim krajevima i da li lakše varimo šljive nego recimo papaju, mango ili kumkvat. Od početka godine otkriveno je oko 2000 falsifikovanih novčanica, uglavnom od 1000 dinara. Mi pričamo o tome na koje detalje treba obratiti pažnju. Bliži se pravi sportski vikend na Koponiku, planinske staze, savladavaće trkači i biciklisti. Naš predlog je da nekome danas kažete dobro jutro ljubavi, a tako se zove i nova pesma Jelene Tomašević, koja nam stiže u goste pred kraj emisije. Muzikom i nastavljamo program, slušamo pesmu za dobro jutro.